Dobar dan. Dobar dan. Ja skličem za oglas za ovaj auto Audi. Zdaj mene zanima, jaz imam staru nepokretnu babu, pa njej se všeč Audi, pa vidim, da je ves v spoilerima. Pa imate vi papire za te spoilere? Imam one papire, onaj za spoilere, imam za fetne, imam za stakle, imam za te kukli, šta je spodje, vse one imam. Kako se zove one papire, zaboravio sam ime? Onaj TUF. Odaj papir imamo sve imaš u karton, imaš do 18 col za feltne imaš, sve. Ali vi tukaj nemate 18 col, a kje su felge? Do 15. A 15, ja pa kako bom jaz se pol pelil, ker imam spoilere, a nima velikih feltni? Ne vem, tako ja vozim. Ja pa pol pičke ne padaju po moje, zato ker ni velikih feltnih, mislim. Sam sekundica. Ja! Wow! Ja! Okej, sad bom. Okej, reći. Ja. Lako je kupiš i onaj, da tko mami žena Golf 15, mam 17 col, mam... A ja, zdaj me zanima, kje ima znak ta Audi, kako bo ljudi vedeli, da je to Audi? Maš na zeleni kartone, maš na vse papire, maš da je Audi. Gledam jaz slike tukaj od ozadju, sprednji kjer znaka, a kje imaš znakove? Pa nimam, tako sam kupio ja. A ti skupio, a nisi delao ti taj auto? Ne, taj auto je došao iz Nemčije, on je tam izdelao u Nemčiji. Iz Nemčije to, se pravi to je uvoženo. Ne, u Nemčije, iz Nemčije je došao... Kje u Nemčiji? Nemčija, ne slišim dobro, Nemčija. Ja, u Nemčije, tam, kako? Prekinja neki, kje si ga kupao? Ne, ja sam kupio u Sloveniji, a onaj moj prijatelj, on je kupio u Nemčiji ta auto. Nemčiji. Švabo, vrate, Nemčiji. A Švabo, a ja, pa kaj nisi rekao? Pa to su oni ja, kad su 45. udarali, ja. Ne, ja se zanimam za taj auto, ali ja kontam, on ima te spoilere razpodaje. Kako bom još šao u Bosnu s tem autom, to bom nasedao takoj preko njiva i tam. Kako ti greš dole, iz Kesi? Ja sam iz Kosova. A iz Kosova si da? Ja, kad idem preko Srbije, ako su Srbije tamo preko Niša, preko tamo stara puta i onda sam polako pazu, kad je stara puta ima onaj rupe i... A pa si ti prepričan da je to Audi? Da nisu tebe nategnili, da je to, a je to res Audi? Da nisu tebe nategnili, mogoče je to kakšna druga znamka. Liči mi... Gdje vi živite? Ja, liči mi na Renault 5, tukaj izgledam, isti ko Renault 5, ozada. Gdje živiš ti? Jel si na Gorenski ili... Ja, tukaj sam iz Škofja Loka. Ja sam iz Jesenice. Jesenice? Aha, to je u Austriji, ja. Ja, moraš doći. U Austriju? Ne, na Jesenice. Esenice. Esen. Aha, okej. Ja, i gledat. Ako nije Audi, ja ću tebi dati 5.000 euro odmah. Euro? 5.000 euro? Aha, a to, dobro. Veš kaj me zanima, gledam tukaj, da avto ni nobeden težave, s tem avto res odlično full sport. Kaj to pomeni sport? Koliko ima to kaj konja? To konja ima 150 konjama. A je to dizel ali je turbo benzina? To je gospod, tamo vidiš sve 1.8, to je benzin, nema dizel. O, to troši, kako ću ja doći dole do Bosne, to puno troši, to ne mre. To je moj dost, to nije moj problem. Ja sam izdržao tako je, ko hoće kupi dobro i zato ja ću kupio sam Golf 15, zato i žene sam... A jesi uzeo dizel, ajde kaži, jesi uzeo dizel? Jesi uzeo dizel sad? Uzeo si 100% dizel zato što je ovaj trošio. 100%. Ne, ja drugače ne vozim dizela. Kako? Što voziš benzinac? Sad svi voze... Ne volim ja dizel, zato ja volim da ide auto brzo, da je jači, da ima konja, ne da ima 90 konja, 94, ideš na autoput i prhneš za auto. Ja mislim da sam vidio takvi auti, policija uzela tablice, što tebi uzeli tablice zato što imaš spoilere i to. Ovo, gospode, ne moraju meni uzeti tablice, zato sve ima na onaj papir za spoilere, za špigle, za luče, za stakle, za sve. Nema šanku. Pitam te ja, jesi li jebao šta zbog tog auta? To me zanima, pošto ja hoću da pičke ganjam. Ne, gospode, ne. Ništa? Kako?
Pa kako ću onda ja taj auto voziti kad ne mogu pičke da fatam? Vidi koje spoilere ima. Lijepo, super. Koliko ide auto? Ja, baš prije, recimo, napravim prije mjesec dana, do tu sam imao vinetke i onda bio sam u Ljubljani, ošao sam uzeti stari vozi, ja sam vozi 200 starac. Ja mogu kod tebi slaga 230, 260, ja sam vozi 200. 200? A može i još. Koliko? Ja, može i još, ne znam sad još koliko. Ne verujem, sa tim spoilerima 100% bi sve otpalo kad bi išao 200. Nije, Boga, nije stari, nije. Ne. A čime je to zalijepljeno sa onim silikonom ili šta? Ko? Pa spoileri. Kako silikon za spoiler? Kako mora biti za silikon? Kako se drži silikon spoiler? Pa spoiler staviš silikon, zalijepiš i staviš. I onda kad voziš 200 to pane dole. Kako si to uradio? A moraš staviti pulpijene malo drži. Ima li muziku unutra? Ima. Kakvu muziku ima? Muzika ima. Kakva muzika? Šta ima? Zvučnika ima Habre 2, no? Imaš kasetofon, ima Bluetooth. Kasetofon! Pa gdje to ima, to više ne postoji. A? To ne postoji kasetofon, to je staro, gdje to ko ima? Hej, Ja. znaš šta je? Nemoj da mi razbiš živce, molim da hoš Bog dođe, ako ne, nemoj da mi zovneš taki kvok čovjek, jebem ja tebi sve majko. Što me sad žališ, što sad jebeš majku, ja te pitam. Marš, nemaš ti pare za kruh, hoš kupa. Imam ja, hoću da kupim Audi, ali ne vidim znak.